Zdravo. Evo je jedna zanimljiva priča. Kad se tamo u deseti. Izvolite, dragi naši, vi morate da posmeće, izvolite tako nešto. Ajde. I idemo na zlačenje, ajde, ajde. Gospodin Dekić, gospodin Dekić, aj. Mi morate da okladujete, vi planirate da... Pa, gospodin Dekić, odmah, aj, aj, aj. Vi, gospodin Dekić, vi ste zakon na stucijama njihove sve. Gospodin Dekić, hvala mnogo. Ja moram da priznam da je fenomenalna krv. Smo u stomaku, pa... Jednostavno... Replika kolona A, gospodin Nikolić. Replika kolona A, gospodin Nikolić. Mi moram da se upustim. E pa, hvala ti. Hvala, gospodin. Tu ću odmah. Mogu da kažem fenomena. Ako me nadam pa... Baje ga odmah ako gospodin Suzan. Baje ga odmah ako gospodin Suzan. Ja ću vas da ste bajte rade da ste bajte. I, moram. I pa, ne, ne. Veoma ćete sigurno po... Bole, ba, replika gona be, baj, moram vas. Si. A ja ću krve prolijem odako, ha? Hvala ti mnogo, hvala. Gospodin Duliću i Dikiću, zašto se pa? Doktatiram, doktatiram. Koliko se plašite njega? Hvala ti, mi moramo te... A ja sam... rast kao šume. Od 1997. godine živu u ovom svetu, u gradu, ništa država izdružba, ona se u slanu, a u tom kontekstu kućica iz psa odana se od...